15-godišnjem Draganu iz Obrenovca poplava je teško oštetila kuću. Tamo gde nekada bio ulaz u njegov dom, sada zjapi rupa koju je napravila bujica. Preko Draganovog kreveta pao je ormar u kome su se nekada nalazile knjige, a sada samo blato. Sa sestrom i majkom deli sobu u hotelu koji pre poplava godinama nije radio, ali otvoren kako bi se smestili oni koji nemaju gde da budu. Najvažniji školski ispit u Srbiji, kada se posle završene osnovne škole konkuriše za stručnu, spremao je bez struje i često u uslovima koji su nemogući za učenje. Dobro sam se spremao za ovaj prijem. Spremao sam matematiku, srpski, hemiju, fiziku, istoriju. Bilo je jako teško spremati u hotelu, opet kod kuće je mnogo lakše. Bežeći sa porodicom od vode koja je na nekim mestima u njegovom gradu dostizala čak 5 metara, nije stigao da ponese knjige za ispit, već ga je spremao iz pozemljenih. Jedino što je uspeo da spasi iz kuće u kojoj je voda nadirala, bila je medalja koju je osvojio na takmičenju u rvanju. Pred prizorom koji je zatekao kada se voda povukla, predao je borbu. Kuća izgleda mnogo strašno, zid u sobi je srušen, radni sto mi se prevrnuo. Iako inspekcija zabranila ulazak u kuću u kojoj je Dragan živeo jer smatraju da se ne može popraviti da je za rušenje, njegova majka rizikuje život da bi očistila i izvetrila sobe u nadi da će ipak moći da se smeste u neku od njih. Hladno vreme se približava, a niko ne može da im garantuje koliko će im dugo biti dozvoljen boravak u hotelu. Sve je potopljeno, voda je sve odnela. Oni nemaju gde sad da se vrate. Tako da u septembru kreću u školu, nemaju od čega da uče, nemaju sveske, nemaju lovke, nemaju ništa. Sve je uništeno, njihovo detinjstvo je uništeno, sve je voda odnela, potopila, kuća je se srušila, ovo više nisu uslovi za život za decu. UNICEF će u saradnji sa partnerima svim učenicima u Obrenovcu blagovremeno obezbediti školski materijal, a oprema i školski materijali će biti obezbeđeni i predškolskim i školskim ustanovama, kako bi osigurali da deca što pre dobiju prostor u kome će moći da se igraju i uče. Za više informacija posjetite sajt unicef.rs. Ujedinjeni za decu. Donirajte UNICEF-u.